Zimska biciklistička federacija proglasila je Novi Sad gradom sa najvećim brojem biciklista koji voze zimi. Vizija ove federacije je da se zimski biciklizam proširi u čitavoj Evropi. Ovo nam je jako lepa pohvala za to da lepo radimo i prosto smo se opet motivisali da radimo dalje. A što se tiče neke šire publike i ljudi koji voze bicikl u Novom Sadu, mislim da im ovo znači kao podsjetnik da bicikl nije samo za leto i za lepo vreme, nego da i zime može da se vozi. Dakle, ovo je na prvom mestu popularizacija zimskog bicikliranja. Iz Novosadske biciklističke inicijative poručuju Novosađanima da je vožnja bicikla tokom zimskih meseci izuzetno zdrava. Posebna oprema vam nije neophodna, a prilagođavanje traje kratko. Zanimljivo je da postoji u našem narodu to neko verovanje da ako padne temperatura ispod 18 ili 15 stepeni, da onda to već nije vreme za vožnju bicikla. I ja sam recimo isto lično do pre nekoliko godina mislila da je to tako. I onda sam jedne godine prosto uzela da vidim, hajde da vidim gde je moja granica, koliko hladno može da bude da ja ne mogu da vozim bicikl. I te zime je najhladnija temperatura bila minus 15 stepeni. Ja sam i tada vozila bicikl. Novosadska biciklistička inicijativa godinama je blizu pobede. Ranijih godina titulu su im oduzimali finski grad Uli i komšijski Zagreb. Cilj takmičenja je da se pomogne gradovima i zemljama širom sveta da razviju i održe sistem za prevoz biciklom tokom čitave godine.